oktobra 2005. godine Lionel Messi je prvi put zaigrao za reprezentaciju pred domaćim navijačima, a danas, gotovo 20 godina kasnije, na istom mestu kao i tada, na najvećem stadionu Južne Amerike, se oprašta od svog naroda. Savarino, on je završio na travi, nije bilo prekršaja, oklišno se Savarino, kakav potez, evo prilike, Hulija, dobra marka, Messi! To se čekalo! Ma trese se tlo pod nogama! 1:0 vodi Argentina! Sačekao je Julian Alvarez, nije želeo da šutira, ovde je dobio idealan pas, nije bilo ofsajda. Evo šta je uradio momak koji je ponikao na Monumentalu. Video je svog kapitena, a Messi je u svom stilu pocnuo četvoricu Venecuelanaca. Bogovi su na strani fudbalskog boga. Ne može bez njega ovo da prođe, nikada nije ni moglo. 5 minuta do isteka 45. Lionel Messi za 1:0.